Yes. Halo. U redu. Možete da uđete. Samo sekund, hvala. Hvala najlepše, sve ću joj preneti i reću da vam se javi čim je bude bilo bolje. Doviđenja. Koliko je sati? Zakasnila sam na sastanak. Ma daj bre, opusti se, ja ću da te vezam. Ajde. Najsrećnija sam kada kreiram. To me jednostavno ispunjava i ništa drugo nije ni blizu tome. Izvini. Kad sam došla kod Katarine, ti si već bila otišla. Pa nisam mogla večno da te čekam. Ne znam kako sam to mogla da zaboravim. Izgleda sam se zanela. Sad bar znamo da ti je dečko prioritet, iako stalno pričaš o modi i kanalu. Znaš da nije tako. Znaš da mi je to najbitnije. Pa ako ti je najbitnije, onda se boriš za to. Ne možeš da zaboravljaš. Nisam znala šta da kažem, Katarine, lagala sam da si bolesna. I šta je rekla? Pa da se javiš kad ti bude bilo bolje. I šta još? Je li rekla nešto za video, ali nas pohvalila? Imaš novi zadatak. Dobro, znači da joj se prethodni svideo. Ne znam, a mislim da se ovo tebi neće svideti. Čemu se radi? Treba da snimiš reakciju na Lazarov klip. Pa to je baš slatko, ja obožavam njegove klipove. Treba da ishituješ njegov klip. Dobro, možda mogu neki od prvih. Svima su nam ti klipovi najgori. Zadatak je da ishituješ video u kom priča zašto su se Relja i on pokačili s Viktorom. Ali kakve to ima veze sa modom i mojim kanalom? Nema gore stvari nego da vas najbolji prijatelj izda. Relja, taj lik i ja smo bukvalno bili najbolji prijatelji od osnovne škole. Sve smo radili zajedno. Zajedno smo išli i na putovanja, zajedno smo jeli, zajedno smo spavali. Bukvalno sve. I na kraju nas on izda. Ovo bi bilo kao da se nas dve sad posvađamo. Jezivo. Ne mogu to ni da zamislim. Sigurno mu je bilo mnogo teško. Jasno ti je da ne treba to da kažeš. Treba da hejtuješ, ne da se osjećaš. Ja samo hoću da dođem do glupih sponzora i zaradim neke pare za nove materijale. YouTube sigurno nije jedina opcija da zaradiš novac. Ali tako barem ne moram da izostavim iz škole. Onda se pokloni i počne. Da bacam hejt na njega kad ga volim. Zar ovo isto nije izdaja? Naravno da jest. Ali to je moje mišljenje. Na YouTube-u važe drugačija pravila. Tamo su drame normalne, disovi očekivani i sve je to deo posla. Šta bi ti uradila da si na mom mestu? Ne bih ovo radila. Ali ti nisi ja. I ako ne izvršiš Katarinin zadatak, možda se pozdraviš sa sponzorima. Ali ja ne znam kako se ovo radi. Možda treba prvo da popričam sa Lazarom. Ne mogu da verujem da ću ovo reći, ali hoćeš da zovemo Mašu. Ona se mnogo bolje razume od te YouTube drame. Iskulirala nas je. Moram da nađem način da ispunim izazova da ne izneverim Lazara. Pa šta misliš da zovemo nekog ko je već radio takav video, Viktora? Kako da snimam video sa najvećim neprijateljem svog dečka? On mu je bivši prijatelj, ne neprijatelj. U raskidima prijateljstva uvek su obe strane pomalo krive. A i mnogo bolje se razumeju ove stvari od nas. Ali niko ne sme da sazna da nam je on pomagao. Lazar mi to nikad ne bi oprostio. E, šta misliš da je na YouTube-u komentarišem nešto kao svinjo debela, vrati se u rupu iz koje si izašla? To je savršeno. Da joj pišem s onog Lina K, već me je komentarisala sa njega.
Ne, nego sa kog smo spamovali Viktora. Kako se zove biš? Anja P. E, to. Ja ću da je komentarišem na slici nešto tipa ja bih se ubila da sam tako ružna. Ne zaboravi meni isto da komentarišeš nešto grozno. Tebi? Ali zašto? Ti si prelepa. Da ne bi posumnjala, glupačno. I recimo ono. E, palim ja. Moram da učim za test. Pokušaj ti da je smiriš. Ja nisam uspela. E, šta nije u redu? Izgledaš mi nekako bolest. Baš ti hvala, samo mi to još fali. Šta se desilo? Pa ne mogu više da podnesem, Relja. Šta? Ne mogu hejtere više da podnesem. Ajde, dobro je. Pusti ga, bit će sve u redu. Lazarov styling u ovom videu je prilično monoton, kućna varijanta, što je logično s obzirom da snima u svojoj sobi. Čekaj, brate, koga briga za styling? Ajde reci nešto ozbiljno o njegovom ponašanju, vezama. Ali on je tako sladak, ja ne mogu ovo. Vidi, Jano, zaboravi da ti je dečko. Šta misliš da je meni bilo lako da pričam o svojim najboljim prijateljima? Zašto si onda to uradio? Zato što su lagali, a ja verujem u pravdu. Mislim da svako treba da dobije šta zaslužuje. A čime si ti zaslužio da deliš pravdu? Pa sad. Mislim da ne treba ovo da radimo. Odluči se. Ako snimaš video, onda moraš da veruješ u to što pričaš. Jano, kreni onako lagano, s tvojim nekim uopštenim stavom. To će ti pomoći, ajde. Ja mislim da ljudi na YouTube-u oko svega prave dramu. Sami iznose svoj prlja veš i onda posle se pitaju zašto nemaju privatnost. Raskid bilo kog odnosa je privatna stvar i ne treba da bude materijal za skupljanje lajkova. Super ti ide. Sad budi još konkretnija. Znači, praviš reakciju na konkretan video kome sam ja ispao zlikovac, a on je uradio isto što i ja. E, to je jadno. Drop it. Odgovor na drama video takođe je drama i podjednako je jadan. Sam li preterao? Samo nastavi. Koga još znaš da to radi? To rade svi. Eto, Lazar to radi u ovom videu, Teja to radi u videu u kom raskida sa tobom. Normalna publika vas mrzi i misli da loše utičete na decu. Šta tačno kažu? Kažu da ste najveće dno, gori od reality zvezda i ja ne mogu ovo. Te pustiš da malo sama kaže šta ima. Pa jeste me zvale da pomognem? Evo, pomažem vam. Izvini, ja sam malo pogubljena. Dobro, to je okej. Kaži nešto o YouTube prijateljstvima. Šta je najgore što misliš o nama? Kakvo prijateljstvo? Svako svakoga izdaje i onda se upire prsta u ko je prvi počeo. A Lazar? Lazaru je to sve nametnuto. Bio je dovoljno naivan da upadne u blato. Time je skupio pratioce, ali ja znam da on nije srećan zbog svega toga. Jednostavno nije tako. Dobro, ovo ćemo iseći u montaži. To je u suštini to. Ovo je odvratno. Ma daj, šta ti je? Video je genijalan. Iskren i ima vrlo jasnu poruku. E, to nisam ja. Ja nisam osoba koja gazi preko drugih da bi stigla do cilja. U suštini nisi rekla ništa što nije istina. Ti misliš da sam ovo ja? Ne, ali mislim da ti moraš da doneseš odluku u šta želiš. Drop it. Baš me briga i za Katarinu i za sponzore. Neću ovo da radim. Ne. Daj, šta ti je? Pa ima onaj super deo kad ona pusti, kaže... Pusti, ako je odlučila. Tebi hvala svakako. Dobro. Ajde, palim ja. Ovo je Viktor, njegovi fanovi su najgori. Sam misli, pljuju me što sam ga ostavila. Još kažu da sam ružna, odvratna i zla. Ej, ja zla. A ti im sreća tvoje, sve veruješ, pa zato plačeš, jel? Jo, ne zasmijevaj me, molim, to je ozbiljna situacija. Valjda će me sad ostaviti na miru kad je našla novu devojku. Koga? Onu Taru. Jo, molim te, pripazi na laki, opet se zalepio za pogrešno. A znam, ali šta ti kažem, ne slušam. Ona Jana i nije toliko loša. Hm? Ali ona Tara od koje se ne odveja, ona je dno. Znala sam čim sam je videla. Ma čim je ona odabrala Viktora za dečka, sve je tu jasno. Ne znam šta su mi trebale sve one gluposti sa Katarinom Božić.
Ostvarujući ono što želim na svoj način, pa makar mi trebalo i duplo više vremena. Nadala sam se da ćeš to shvatiti. A ja nikako da shvatim šta bi želela da upišem. Već si odustala od prava. Ako sam nešto shvatila svega ovoga danas, to je da nikako ne bi mogla da branim ljude za koje mislim da su krivi. A onda bih umrla od gladi. Opet sam dobila gomilu jezivih komentara. Ljudi su nekad tako zli. Sam se stvarno ugojila. Ajde, daj mi ja odgovorim. Nemoj, neću da nasedam na provokacije i da širim negativnu energiju, to se vraća. Neki ljudi stvarno nemaju život. Sad mi je još draže što sam odustala. Grozno sam se osjećala dok sam pričala sve one gadosti i to još o Lazaru koga obožavam. A jesi sigurna da je to obostrano? Vidi, znam da sam te u poslednje vreme zapostavila zbog njega. Ma, ne zameram ti, znam kako je na početku nove veze, ali... Obećavam da neću više. Ej, evo pričam nešto sa Tarom. Ne, nisam kod nje. Pričamo preko Skype-a. Ne, nije bio tamo. Da, pomagao je oko nekog projekta. Važi, ti si već završio. Važi, vidimo se tamo. Ćao. Kako Relja zna da je Viktor bio ovde? Viktor jakače neku moju sliku na story, ove ga očigledno stokuje. Zašto taj lik ne gleda svoja posla? Lazar ne sme da sazna da smo bili zajedno kod tebe. Ma, ne vredi se, neće. Već osjećam krivicu što sam ga slagala. Ideš? Da, idem da se nađem u gradu sa Lazarom. Pitali ste me na osnovu čega znam da je neki komad odeće za mene. Pa prvi uslov jeste da se uklapa u novčani limit koji sam odredila za tu vrstu odeće. Uvek pre kupovine odredim koju sumu novca smem da potrošim i trudim se da je nikada ne prekoračim. Zatim, jako je bitno da se uklapa u moj stil i tip građe, a i da se dobro kombinuje sa stvarima koje već imam u ormaru. Prednost uvek dajem stvarima koje su kvalitetnije pa će moći duže da traju, a i onima koji su mi tada neophodne. A ako mi ništa od ovoga ne pomogne, onda se vodim nekim svojim osjećajem, jer intuicija je nešto što mi nikada ne prevari kada su neke ozbiljnije stvari u pitanju. Da. Jo, ne zasmejavaj me, Moni, to je ozbiljna situacija. Ne znam kako da je. Tara, Viktor, dečko. Valjda će me sad ostaviti na miru. Šta? Daj. Kako ja sam?